Ok, otkad se čarapa zove stopalca, u fazonu stopalca, kako bi se zvao skafander, tjelesnica. Želim 10 iz humora. Gospodice Dragze, jeste li pronašli kakve zanimljive naočare? Joj, to su one od Marku, to sam već kupovao. Ja znate ovo iz prošlih videa. Evo, izašla sam iz 2001. Da, prve. otprilike godine. NSYNC. Backstreet Girl. Ok, sad je mnogo bolje. Da bi se udala za mene ovako. Šta mi fali? Tež dobre, šta je ovo? To kad staviš na glavu, to instant znaš da voziš sve ekstremne sportove. Da vozim ekstremne sportove? Bicikla. I meni na kraju mali mozak. Ode sve. Opet ja te upadnu vodu. Ja sam kupio 4-5 takvih prije jedno par mjeseci. Koliko ti imaš glava i očiju? Jesam sad fashion blogerka? Jes, fashion blogerka, super ti stoje, baš je što ne mjau. Glup sam. Tu crtani mjau mačkice budala. Ok, ovo je vjerovatno jakna za neke prosječne građane, ovo je vjerovatno za neke bogate, vidite, kao zlatna, ovo su kutije za beskućnike da obuku kutiju kod Dragan i ja u onom videu. U fazonu sve ove odjeće najbolje su mi da obučite kutiju, to je nekako modno, najbolje, najpodobnije, sve super. Ok, what the fuck, šta je ovo? Bukvalno nema nikakvog smisla, zašto bi neko izigrao psa, kakva je ovo igrica, kuda ide ovaj svijet? Ček, upravo sam skontala da nisam djeca, nego evo i roditelj ovdje. I roditelj, šta će pusti, roditelj mora djecu da podrži u svemu, pa taman bio narkoman, niđe veze usput, ovo sam ja trenutno. Bukvalno dresiranje djece. Udarla, jadna nogica, no. Moraš da dineš možda. Da. Usput, morao sam da dam Marku na ovo, bukvalno. A dobit ćeš je nazad, aj cicio. Trebao sam ovo da ponesem na BTF, da isprepadam Ceriksa, da sam granny. Zapravo ne da isprepadaš, nego bi tako bio ljepši na Balkan Tube Festu i onda bi se djeca još više slikala s tobom. Ali eto. Ok, ovo sam ja, kad se vi subscribe-ete na moj kanal, vidite kao odlično, super. Ali ona bukvalno izgleda tako da želi da umre. Što? Misliš da je natjerana da se ovak slika? Niđe veze. Da. Molim vas, recite mi da li vam se sviđa majice s obzirom da sam ih ja pravila. Da, uz moju asistenciju ja sam isto. Šta si ti? Ma što si ti? Ja sam pravio. Ja sam pravio mojih ruku djelo i njenih, mi smo pravili zajedno. Ja sam rekla da bude slime, ja sam rekla da napišem ovo i ja sam to napravila. Šta si uradio tako? Dobro, ti si ukaj. Uglavnom, možete naručiti Braco majice na Braco majice Instagram profilu i bukvalno bili smo vam jako zahvalni zato što to je cool i zato što to je super i zato što, molim vas, naručite. Tako ima para da trošiš ti djevnu, tako da tako, ako hoćete još ovih epizoda, kupite majice. Upravo sam skontala nešto. Aj skontajte koliko ovdje ima plastike. Aj skontajte, ja kad bi mi neko napunio sobu s ovime, znači, nadam se da upravo nisam dala ideju braci za video, nadam se da neće to uraditi. Šta radiš, debilu? Šta? Šta si upravo uradio? On inače ima 21 godinu, ljudi. Kako ovo je slatko, vidi, čekaj kako se otvara. No, baš je slatko. Kupljeno. Može. Ok, ovo sam ja na Instagramu, a ovo sam ja u realnosti. Bukvalno jedna malo veća razlika, zar ne? Nisi ni pogledala, pa daj makar pogledaj, please. Zapravo, ovo si ti na Instagram kad ja fotografišem, zato ti... Da se razumijemo, da se razumijemo. Jake Paul Quaking u fazonu bokserske rukavice. Koliko su je bokserske rukavice, šta? Ja upravo našla dronove. Zar tipa dronovi i dalje nisu ilegalni kod nas? Dronovi? Mi imamo dron. 150 maraka. Bjež, sklon se, nemoj da polupaš ne do Bog. Skupo, bjež. Jel to od plastike, majke? Sklon se. Ka neće plastiku, ono nema ništa plastično na sebi. Ajmo da je gađamo plastiku. Čula me. Ništa. Ovo se zove Friends, ovo su Braco i njegovi jedini prijatelji. Plastika. Braco kad vidi hejtera. Random, priđe mi. Jesi ti htjela ono platu? A dobila si tu majicu džaba. Shut the fuck up! I to je previše, bankrotirat zbog tebe, Dragana. Ja sam je napravila. Ja sam je napravila i ja ću uništiti, jel? Miškica. Izvinjavam se. Daj plat pa će biti miškica.
Ne mogu da vratim, ne znam kako ovo stoji. Ne tuć. Eto ga, super, super. Ne, ispašće. Prank! Jesi huligan? Huligan, gledaj stoke. Strašno. Pa jes, dobro, ajmo kupiti to, molim te. Vidi koliko papuju Lukića. Ma šta će nam to? Uzmi. Stani, prozuđeš. Nemoj. Ajmo da uzmemo još nekoliko. Čisto da imamo. Nije ti uplata. Da, Trošiš- malo je spala. Subscribeujte se. Trošiš na ovo, men plati ne daš. Joj, upravo sam skontao. To sam već kupao, ti ne gledaš moje videa, man. Da vidimo kako je to. Puče. Ja nisam tu radila. Nemoj to. Ja nisam tu radila. Da, ostavi Ja to ono. nisam radila. Bilo je tako, majke. Ovo ti treba za sobu. A i nije baš pokrivena video nadzorom, bolje je ovo. Tvoj kanal. Moj kanal, da. Beba u autu. U fazonu, ja kad vozim tebe. Šta je ovo? Ruka? To je moja zelena ruka. Ali si ti sad opasan, šta je ovo? Volim te, volim. Ma marš tamo. Pogledajte ovo kolika plastika, ona mrzi plastiku. Imam jedno pitanje za nju. Želim da umrem. Šta? Osvježivač za plastiku. Da, ti ne voliš plastiku. A jel ti igraš podjel lava tako što uzmeš ovu plastiku i onda staviš po podu? Možda popiješ ovo? Možda popiješ? Ne. Ovo je Dragana kad konačno dobije svoju platu i pokupuje prstenje, pokupuje ove ogrlice neke raznovrsne. Niće veze, ovo sam ja, pocijepan, jadan ničemeran kad mi ona uzme sve pare. Fuck. Ja kad molim za lajkove, okej. Ovo je omljena igračka od DJ Krmka. Fazon, ovo je malo seksi, ali ovo su one pantole što se mogu skinuti odjednom, znaš, samo povučeš. To je fora. To je fora i uzet ćemo ovo. Joj, pogledajmo kako je ovo cool, bukvalno. Interesantno. 40 maraka. Koji košta 40 maraka. Komad plastike, jel? Strašno. Bukvalno, what the fuck, 40 maraka ovo. A možda nije plastika. Možda je baš zato 40 maraka. Neće da se okrene. Hoće se ti sa mnom još svađat za platu? Hoćeš? Jel hoćeš? Jel hoćeš? Mi hoćeš da se zezaš za ovu plastiku. A i to Plastika. plastika. I ovo je plastika. Ovo nikad više neće imati, ovo nikad. Eto, plastika. Usput ovo sam mogao bukvalno da kupim. Komad plastike više. Šta će ti? A Treba. majke ti, šta će ti? Treba mi. Odustajem od mijenjanja ovog svijeta i ekologije, tvoje ekološke svijesti. Sve odustajem. Usput, sve tebi stane u tu torbu, bukvalno najmanja torba na svijetu. Sve, ali bukvalno sve. Sve, hajde. Evo, našao sam ti idealnu obuću. Šta im fali? Super cool. Skontajte ovo plastične papuče. Hoćeš ove? Ako Miko ikad dođe na skup u ovom, bukvalno će biti izbačen. Sam da se zna. Ok, ovo sam ja kad vrijebam tebe s plastikom. Cukica! Gica! Patkica! Plastika. Niđe veze. Opasan pas, on jadniče. Tako da želi da umre. To je opasan, Čekaj. boga. Bukvalno će da umre pas. Ja, dobra fora. Mislim nije. Glavo! Ovo može za mene. Zaboravi psa, čuvaj se vlasnika, šta kažeš? Miškica! Oklagija. Trebam ovo da kupim mami, da može da me odrobija kad ne postavim video na vrijeme. Gdje nestaje Dragana? Dragana! Niđe, prank time. Čula sam te. Bukvalno sam te čula. Ćao! Malo da udarim. Oklagija. Oklagija, bejsbol palca, šta je sljedeće? Nož, neki... Uzet ćemo jedne bombone, zato što neko je malo gladan. Ok, ovo sam ja kad vi ne lajkujete video, vidite, držim ovaj tanjir i plačem u njega i onda to popijem i onda opet plačem i sve, zato lajkujte današnji video, molim vas. I uglavnom da, hvala što ste pogledali današnji video do kraja, nadam se da ste u njemu uživali koliko i ja. Video je onako solidan, tipa nema plastike, u stvari ima bukvalno plastike, nisam je slušao toliko, tipa ne znam šta još da kažem, kupit ću ovo da se objesim ako se ne subscribe-ujete na moj kanal i tako. Fuck.
Idite gledajte neki sljedeći smiješni bracin video. Malena cukica je to. I da, hvala što pogledali današnji. Sutra ide znači pregled ovog što smo kupili, znači testirat ćemo ove pantove, testirat ćemo bezbol palicu, znači radit ćemo svašta nenormalno. Tako da, to bi bilo sve. Vidimo se, ćao! Idite gledajte neki sljedeći video. Brzo!